Tema za ovaj video je jačanje zadnje lože, prvenstveno ovog donjeg pripoja tu oko kolena. Kao što znate, mišići ovog zadnjeg lanca, prvenstveno zadnja loža, gluteus, su jako bitni kao prevencija, znači jaki mišići prevencija povrede kolena, u prvom redu prednjih ukrštenih ligamenata. Do ove povrede dolazi prilikom zaustavljanja, odnosno promene pravca. Ta sila koja deluje prilikom zaustavljanja je mnogo jaka i ukoliko su ti mišići koji služe da se zaustavimo slabi, dolazi do povrede. E sad, što se tiče ovog donjeg pripoja zadnje lože, njega ćemo da jačamo na sledeći način. Prva vežba je najlakša. Treba vam guma. Zakačite za nešto, legnete na stomak i umesto one mašine od 700-800 evra, koliko već košta, nemam pojma, po teretanama, ko nema mogućnosti, može da radi ovu vežbu, znači zakači gumu, jako je efikasna stvar. Sad dok se ja prevrćem ovde kao krokodil, dok ubodem ja to, znači na stomaku ste, idemo kao biceps. Biceps pregib samo za zadnju ložu. Zategnete gluteus i cepate. Dobra stvar kod ove vežbe, možete da radite s jednom nogom kada ojačate. Znači, radite s jednom nogom. Dobra stvar kod ove vežbe je što u ovoj situaciji možete sami da diktirate opterećenje sa različitom gumom, znači jačina gume je bitna. Isto tako možete raditi veći broj ponavljanja jer nije toliko zahtevna vežba. Sljedeća vežba, to je sada ako imate mogućnosti, ako imate ovu spravu koja se zove Glute Ham Raise, ova lepotica. Ovo bi trebalo bude osnova svake pripreme sportista, znači za zadnju ložu. Ako imate novca, u ovo treba da uložite. Jako bitna sprava. Sve ostalo može, ali ako želite zadnju ložu, jaka kolena, treba vam ova sprava. Samo je da namestim ovu moju spravu. Zezam je celo veče ovo govno, valjda će sada stoji. Hoće. Znači, glute ham raise. Kod nje forona je lakša varijanta, zato što ima ovaj poluvaljak. Kako se nameštate? Spustite se malo ispod nivoa, znači ne stavljate noge ovde. To je teža varijanta, to je nordik, to ćemo da radimo sledeću vežbu. Znači, spustite se ispod nivoa, namestite kako vam odgovara, u zavisnosti od dužine vaših potkolenica. Šta je ovde bitno? Ramena, da prilikom spuštanja, da probate da ih držite u ravni sa kukovima, znači da ne budete pognuti napred, da ne idete mnogo nazad, nego da bude u ravni sa kukovima, u istoj liniji u stvari. Zategnete gluteus i polako se spuštate, kontrolišete negativno ponavljanje, spuštate se, kad dođete dole, zategnete gluteus i dižete se gore. Znači, izbegavate da se povijate, da vučete leđima i tako dalje. To je vežba za zadnju ložu. Dobra stvar ove vežbe je što jača i mišiće lista. I poslednja stvar, najteža, zove se Nordic. Možete da radite na Nordic Curls. Možete da radite na podu. Međutim, ja tu vežbu volim da radim na bench klupi, naročito ponedeljkom. Kad je nacionalni dan bench press ponedeljak, grudi, biceps, zna se šta se radi u teretani. Ja volim da radim zadnju ložu. Evo malo ovako. E, to je to. Znači, poslednja vežba, treba vam bench klupa i pojas. Pojas vam služi da se osigurate. Zavežete sebe oko bench klupe. Kao što vidite, sve možete sami da uradite, ne treba vam bukvalno niko. Obezbedite se lepo. I, pošto je teška vežba, svaka čast onom ko može da uradi ceo nordik, od spuštanja do podizanja, ja ne mogu,
Ja ću raditi sa gumom, znači guma definiše opterećenje, odnosno jačina gume. Krećete sa jačom gumom ukoliko ste slabiji. Ista priča kao kod glute ham raise jeste da zategnete gluteus, držite u ravni ramena i šta je još bitno, da vam butine prvo pipnu pod. To je jako bitno. Ovaj klub ili ako radite na podu pod. Znači isto nema povijanja, pravo, pravo, koliko god možete pravo, držite, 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 hop, spustite i podignete se uz pomoć ruku. Još jedna bitna stvar jeste da se osigurate, moja bench klupa ima ovaj zarez ovde, tako da šipka ne može da spadne, a i gore ima dovoljno prostora, tako da kad namestim gumu, nema gde da ode. To je jako bitno da ne bi završili na onoj stranici Jim Fucker, da vas šipka opali po glavuči. Ovu vežbu bi radio na kraju, znači krenuo bi sa progresijom, prva vežba sa gumom, glute ham raise, i onda bi prešao na nordik. Znači zadnja loža treba religiozno da se trenira, po mogućstvu 2 do 3 puta nedeljno, u zavisnosti od vaših obaveza i rasporeda treninga.